Dakle, okupili smo se danas ovde u školi Milan Petrović na Novom naselju da bismo prisustvovali prezentaciji radova čak 7 sekcija u okviru Art Kvar Start 2019. Izuzetno smo srećni i ponosni, čak preko 50 omladinaca je učestvovalo u prethodnih skoro 2,5-3 meseca u ovim sekcijama i radovi su fenomenalni. Imamo 3 kratkometražna filma, jednu vajarsku, jednu slikarsku, jednu fotografsku izložbu, plesnu koreografiju i pesmu i evo prepuna sala škole Milan Petrović pokazuje da je sve prošlo vrlo, vrlo uspešno i da su svi zadovoljni. Ja sam Luka Erak, išao sam na dramsku sekciju i na dramsku sekciji smo uglavnom učili osnove drame, učili smo da glumimo i upoznavali smo se s tim osnovima. Na dramsku sekciji sam učio sve što će mi biti potrebno nekad ako se budem dalje bavio glumom u daljem životu. I Art Kvart Start je uglavnom jedan veliki proces i ne može se odmah vidjeti sve. Ja sam Hano Vrenov, ja sam ove godine bila član fotografske sekcije. Prethodne 2 godine sam bila član režijske sekcije, tako da sam prilično upoznata u ceo proces, što kaže kolega Art Kvart Starta. I mislim da je to jedan divan, stvarno divan projekat koji pruža mnogo šanse mladima i stvarno se mnogo nauči.